Znate kako, ja mislim da je pre svega kako je domaćinstvo pitanje domaćina i mislim da to jako puno govori o tome kako se suštinski posvećuje pažnja fizičkoj aktivnosti i sportu uopšte u opštini Pirot. Nije prvi put, obzirom da ja sarađujem jako dugo sa Aleksandrom Stanovićem koji je poreklom iz Pirota i ima jako dobre odnose sa gradonačelnikom, znam već jako dugo vezano za samu prirodu kako je teklo, na koji način, da je počelo sa 14 sportova, došlo do 68. Ovo je praktično fenomenalna pirotska olimpijska škola, kako deca mogu zaista da dođu u kontakt sa svim mogućim vidovima aktivnosti, ne samo sportski, već i drugih koje su i tradicionalne, da pronađu sebe potpuno besplatno dostupno, gdje ujedno klubovi mogu da pokažu aktivnosti koje imaju na taj način, pomognu deci da izaberu ono što će njih inspirisati, ali ne da postanu vrhunski sportisti, da postanu pravi ljudi tako što će socijalizujući sa drugima koji su se prepoznali na isti način razvijati one socijalne kvalitete koji su najvažniji za njihov sutrašnji život. Sport ne treba da bude sam po sebi cilj, već treba da bude instrument ka maturaciji dece, odnosno dolazak do njihove zdrave prave ličnosti. Jako mali broj sportista dođe do vrhunskog nivoa, ali 99,99% onih koji prođu kroz sport su oni koji treba da imaju pozitivno iskustvo i pozitivan odnos i nastave sa aktivnim fizičkim životom i posle, ajde da kažemo, nekog treninga i svega ostalo. Mislim da je u tome Pirot apsolutno avangardija, apsolutno. Mislim da je ovo jako svetao primer za sve ostale, da se na osnovu onoga što je njihova slika i prilika organizuju, ne počinjući odmah sa ovom nivom, počinjući sa manjim, sa tradicionalnim, pa polako. Mi volimo da preko noći napravimo sve stvari, a to ne ide. Što bi rekli braća Rusi, to je proces. Jedina stvar koja može preko noći nosi, koliko ja znam, minimum 10 godina robije i nije legalno. Tako da sve stvari treba raditi u životu postepeno i stavljati ih na svoje mesto. Jedino tako, konsolidujući i praveći zdravu bazu, možemo očekivati da će i krov da izdrži na način na koji treba.